Izvinite, braćo i sestre, stisnuo sam pogrešnu dugme. Moja je greška, jeli? Evo, sad ću okrenuti satelitsku animaciju. Pa šta je sad ovo? E, ovako. Evo ovo, vidite. Pa ću sad ovo osvežiti. To ne možeš verovat. Sad su oni prekinuli. Evo ovo ovako izgleda. Evo, sad ide napad na Austriju. Napad na Južnu Nemačku. Pogledajte šta rade. Idem sad to razjebat, pa kojim jebe mater. Evo tako. Baš sam odlučio da im ovo razjebem. Volim vas sve, braću i sestre, želim vam lepu noć. Klasika, ne? Ušli su mi u trak i jebu i prekidaju. Kojim jebe mater, oni su nebitni, to je prošlost. Prokleti antisistem. Izađite iz antisistema, braću i sestre. Evo toliko od mene, mentalno, glavom, izađite. Ne postoji država, ne postoji korporacija, ne postoje inspektori, institucije, to ne postoji, kojim je ve mater, to vam je moja preporuka, jeli? Volim vas sve i želim svima laku noć i hvala svima na suradnji. Idem ih sad razvaliti, da ne umišljaju da su oni veliki i da mogu raditi šta god toče, a ono što je karmički, u to se neću mešat, jer populacija treba najebat. Jer niko drugi ne može populacije promeniti i iz ovih prostitutki napraviti ljudi, nego gadna stega, jeli, zemljotresi, poplave i druge katastrofe. Jedino to će probuditi populaciju i ništa drugo. Volim vas puno. Sretno. Sa puno, puno ljubavi, braću i sestre.